Poštovanje i dobrodošli na kanal Plodovi prirode. Govorimo o još jednoj interesantnoj sorti paradajza koju uzgajamo. Libanski paradajz Omar ili Omar Libaneze. Pre svega ono što karakteriše ovu sortu jesu izuzetno krupni plodovi. Njihova težina se kreće od 400 grama do kilograma, a mogu dostići i čak kilogram i po. Dakle, ovo je jedna od najkrupnijih sorti paradajza. Ukus ovog paradajza je zaista odličan. Veoma je sladak sa vrlo malo kiseline. Na preseku je veoma mesnat, gotovo da nema šupljina, a komore su vrlo male i juzane, sa veoma malo semena. Zelena srž koja se pruža od peteljke kroz paradajz je takođe veoma mala. Ako želite da dobijete plodove koji imaju kilogram, pa čak i preko kilogram, vrši se otkidanje cvetova, tako da po biljci ostavite svega 4-5 cveta. Ali i bez zakidanja cvetova plodovi će sasvim sigurno imati 400 do 500 grama. Ova sorta paradajza ne zahteva nikakve posebne uslove. Može se gajiti i na polju i u plasteniku. Prohtevi ove sorte paradajza za svetlošću, toplotom i vodom su isti kao i kod drugih sorti paradajza. Vrlo je otporna sorta i može se gajiti i kao organska. A interesantno je da veličina ploda kao i oblik može da varira od ploda do ploda na istoj biljci. Sejanje se vrši u toplim lejama ili u kontejnerima, u februaru ili martu, zavisno od toga da li ćete gajiti u plasteniku ili na polju. Libanski paradajz Omar, veoma ukusan i krupan. Do sledećeg videa, pozdrav od Plodova prirode.